Srpska delegacija posetila je tokom boravka u Poljskoj organizacije vatrogasne službe na svim nivoima, uključujući posetu i dobrovoljnim vatrogasnim brigadama. Cilj posete je upoznavanje sa funkcionisanjem dobrovoljnog vatrogasnog sistema, jer se sličan sistem uskoro očekuje i kod nas. Tako da ćemo na lokalnom nivou morati da motivišemo ljude da u narednih 6 meseci do godinu dana krenemo sa formiranjem takvih udruženja. Ali opet sve je vezano na dobrovoljstvo, to je status udruženja građana, koje će imati poseban status na lokalnom nivou, jer će obavljati poslove civilne zaštite. Ja bih samo naveo primer, Radio klub u Pirotu je dobrovoljno udruženje. Oni funkcionišu, imamo prilike da vidimo i da funkcionišu veoma, veoma aktivno. Organizacija dobrovoljnog vatrogastva, njihovo osnivanje, delovanje, udruživanje, oprema i tehnika i druga pitanja regulisana su zakonom o dobrovoljnom vatrogastvu koji je stupio na snagu prošle godine. Savov kaže da se očekuje donošenje podzakonskih akata koji će detaljnije regulisati delovanje ovih udruženja. Dodaje da je reč o dobrovoljnim organizacijama koje bi radile na zaštiti od požara i realizaciji programa iz ove oblasti. Oni bi barem u tim većim selima gde imamo i mlađe ljude koji bi bili fizički sposobni da reaguju svojom raspoloživom opremom i odgovarajućom tehnikom, mogli da reaguju na licu mesta i to u roku od 5 do 10 minuta. Znači, ne bi bilo potrebe da jedinica iz Pirota prevali 15 ili 30 km do te lokacije i dok stignu, požar će biti daleko veći i šteta će biti itekako veća u odnosu na ono kada bismo imali vatrogase na licu mesta koji bi to možda odmah i ugasili. Tako da je značaj veoma, veoma veliki. Treba formirati udruženja, naročito i po manjim mestima, i opet je bazirano na dobrovoljstvu, na obuci mladih ljudi, na tome da oni koji su radno sposobni i psihofizički sposobni sa posebnim proverama i obukama mogu da obavljaju te poslove, a da vidimo na lokalnom nivou kako bi to moglo da oni imaju određene nadležnosti, privilegije, oprema koju bi oni mogli da imaju i da mogu da funkcionišu. U Pirotu su trenutno registrovana dva dobrovoljna vatrogasna društva koja prema rečima Savova nisu aktivna. Ova udruženja, osnovana na dobrovoljnoj bazi uz podršku lokalne samouprave, trebalo bi da deluju na terenu na zaštiti od požara uz podršku profesionalnih jedinica.